novine. Fuori vrata, Vezzo. Razzine. Tue raspore. Cacavi. Vista batteria. Sa da un combinone divisi. Da sgovara o sa malo presa gospodinom Rajkovićem. Evo kafe. Da mu opet ne treba liferant i emisar iz Francuski. Pozdravi ga. Ja više nikuda. Naš junak se opet kočoperi. Boga bi sucka se da mnogi obigravaju oko te komisije. U Batici se neko i otići. Oće Boga mi. Neka idu te čelazio, nekim je srećno. Onda sam otišao ja, sad je red na drugi. A šta je tebi falilo tamo? Zar bi se bolje osjećao u blatu? Gladan i žedan? Lepo mi je bilo. Samo mi i danas stoji pod grlom ta komisija. Ovde. Toliki moji drugovi su poginuli, a ja... Veco, sine. Nikuda više. U bateriju koji drugi, pa kako mi bude? Veco, majkomu, pa dužnost je dužnost. Ali ti si u toj komisiji bio 5 puta korisniji nego u bateriji. Čudna mi, čuda baterija. Tamo može svak da stoji za topa. Ali taj top treba nabaviti, ej. 10 puta si bio korisniji. Oh, hvala, Tečo. Mnogo sam koristio, mnogo. Nikada i nikome, Tečo. Ni Srbiji, ni sebi, ni ovoj banci, iako tu imam i kancelariju. Pa ni u njoj ja ne radim neki pravi posao, već tako, piskaram. Milena, srećan ti put i pozdravi čika Uroš. Hvala, Veco. Lepo tebe. Malo prolazamo. Malo prolazamo. Zdravo, Veco. Drži, baloni. Tu je i voda. Ali nemoj sada mu daješ, jeo je kruške. Kosta, čuvaj se, pazi na sebe. Ocu poljubi ruku mesto mene i kaži mu da vodi računa o tebi i detetu. A ti ne zaboravi da pišeš. Doviđenja. Srećan vam put. Odi, sine. Patakole, izlazi! Trivun te čeka. Znam, doći ću. Znaš li zašto te tražim? Pa di sad ino to da mislim, vidjet ću. Kuda ćeš odavde? U komandu, kuda ću? Kad ćeš imati vremena za mene, treba da razgovaram. Au, Boga mu. Ajde. Večeras. Patakole! Gospodo i prijatelji. Patakole. Vi znate da Patakole bolje govori u stopove nego ovako. Ali kad ste me već naterali, ja mogu samo ovo da vam kažem. Idemo jer se mora. Jer hoće da nas kazne. I
ko zna kad ćemo se opet ovako sakupiti. Pa kad je tako, daj, brate, da pijemo i da se ova noć zapam. Tako je, Nikola, živimo! A kad mi sutra dođeš u stroj, bit će lele majko što me rodi za vojnika. Trana stiskava. Odstupi. Biće sa kursu! Vikane, ne ovamo! Mora odstupi kad kažem. Odmi 100%. Kad obučeš koporan, onda mi se javi. Civila od danas ne priznajem. Pijem s vojnikom srpskim. Kursula! Vatakole! Pa ti si ti, Vatakole, a? Ti si! Hajde sad! Kako je lepotice moje! Sad ću ja. Bravo. Ti si ti, Vatakole? Već dva dana tumaram po Beogradu i tražim te, a? Bravo, bažo! Ajde ovamo, kad kreći? Ekipaž, spremaj, čekaj, mogu odmah. Tek malo da zalim. Tri dana i tri noći ne znam gdje sam. A gdje si ti, bratac? Nigde to nema. Pod papučama pritisla žena, a? Poslovi, poslovi. Nisam znao gdje mi je glava. Hoće to, hoće. Serio. Našo mene lo voleš, a? Gospodo, ovaj kapetan ovdje, što je nekad čaršiju na glavce prevrtao, žandare rasterivo, spod koga su kurve štanj sodu pile i kroz prozor skakale, sada benkice i muševe pere, a? Kelni švaser za ženu, pare u banku, beže tvoje, a? A ja čuo da se i gospodin major ženi. Teo sam. Najozbiljnije, gospodo, majke. Ama ne može ova Srbija da sastavi dve mirne godine, pa to. Ili ja nekako ne umem, kao što je gospodin kapetan umeo. Tako je, gospodine major. Dozvolite, ali tačno je tako. On je moj kuzen, moj brat. On je nekada bio bog za mene, bog! Jeli, ko si nam ti, bratac, a? To je Veca, priča sam. Artiljerijski poručnik Velimir Hadživuković. A gde tebi uniforma, bratac, a? Šta li tu švrljaš u civilu? Ja sutra krećem. Kombinovana divizija. Jeli tako, Batakol? Ma govori, jeli tako, šta šuruješ i mutiš sa tribunom? Ostajem li u bateriji? 100 puta sam ti rekao, ostaješ. Ne zavisi to od mene. Zna se ko odlučuje. Sedi tu. Ali šta ti onako pošteno u duši? Sedi. Udarit ću te životom. Sedi dole i miruj već jednom. Fejco, Batakole! O, majko mu, pojao bih noge tražeći vas. Dobroveče, Tečelazu. Čašu za Tečelazu. Ti mali da častiš. Sve gotovo. Trifun sve uredio. Šta je uredio? Pa to za vojsku. Mora ima da častiš celu kafanu. Samo sutra da se javiš pukovniku Lukiću. Koji ti je taj pukovnik Lukić, a? Govori jasno i otvoreno. I bre, Veco, pukovnik Lukić, duša od čoveka. Kod njega da služiš, nema glava da te zaboli. Zdravko M. Lukić. Komisije i tome slično. Parle, parle, s'il vous plaît. Upala ti sikira u med, bratac. Fipak! Šipak, tebi i tvom pukovniku Lukiću i Trivunu. Jedan put me nasukao na posrane literacije i jebom ga još. Dobro, dobro, sutra ćemo razgovarati. Stani tu, čekaj! Mam ja posla, Veco. Lako noć, gospodo. Ne interesuj me tvoji poslovi. Stani tu, čekaj! Ne, ja od jutru svi sam bio kući. Imala je posao da me obeši. Prvo da me saslušaš. Sve da ti kažem. Ti još ne znaš ko je Veco. Sve da... Pusti me, dete! Znači, lazi! Stani! Čekaj! Stani! Ostavi me, bre, dete, gleda vas cela kafana. Ti ko da si lud, može me prosti. Moj Srbijo, mila mati, more ko te tako zvati. Mila zemljo, milimo me, na srcu je zlato tome. Oh,
Za danas vam je zanimanje gotovo. Ima sada da se odmoriš. Čovjek padne s kruške pa sedne do odane, pa ćeš tako i ti. Ali ljudski ko što priliči vojniku. Nemoj da ispadne nešto što ne sme da bude. Ti mali, istupi dva koraka. Ko je li ja? Ti, nije moj otac. Ti mi jutroske reče naredniče. A? Je sam naredniče, očiju mi. E, slušaj sad, ja sam za tebe gospodin narednik. Ako kaplare ničije kaže narednič ili tvoj seljak Aleksa, ja sam sa njima prošao dva rata, bre. Drugo su oni. Ti ima da kažeš gospodine naredniče. Jesi razumeo? Razumem, gosi naredniče. Hajde! Ja ti rekao da paziš. A ti, naredniče, pa naredniče, ko da nisi služio vojsku, no tresno s neba Bog te usro. U bateri narednik je Bog to da utuviš. Jer bojima se češeš, dite ne svrbi. Stvarno, svi jednaki. Ko granat? Četvorke, kažem vam. I u novinama je bilo. Prve srpske četvorke. Čestitam, naredniče. I neka su živi i zdravi. I ja sam čestito, gosim potporučiće. Batlija čovjek. Neki se muči po četiri puta, a on odjedan put. Nisam verovao da ćete naći u bateriji. Hteo si da napustiš vojsku. Hteo sam, ali ne mogu. A kuću ja u Šugavici. Svaka čast vama, gosim potporučiće. Volim, brate, kad svako zna svoje dužnosti. Bravo, velič narednici. Vojska ti je sveta stvar. Gledaš svoj posao i pogovora nema. To gosim vodnik peva. Neka ga, naredniče. Budi srećan dok nam on peva, jel' tako? Dok je on s nama nije gusto. A bilo je, sećaš se, kad njega povukoše onda, a mi istog dana u najveći krkljanac. To više neću da čujem, kaplare. Ako je jedan put otišao iz baterije, takvo je naređenje bilo, razumeš? Razumem, gospodin potporučiće. Samo pitam se kako meni ili vama ne stiže takvo naređenje. Pitaj se, niko ti ne brani. Ali više neću da čujem to šuškanje po bateriji. On je ovdje poručnik, stariji vodnik i tačka. Tako je, gospodin potporučiće. Po propisu. Čuo si, nemoj da vam ja zatvaram usta. Profesore! Pa kako se privikavaš na bateriju? Pa tek sam počeo. Ići će. Teže je meni bilo s tribunom i familijom. Opet su hteli da me... To mi je i Batakole malo onako zamutio. S baterijom će ići. Neće baš lako i brzo. To sam i hteo da ti kažem. Pamte oni, a? Ako. Ja bih tako prema nekom koji kidnuo. Ali dokazat ću. Ima vremena. Hajde, narode! Počinje radnja. Ko je muško, nek se posla privat. Hajde, sede dok ima mesta. Naredniče. Duvan. Pre ljudi, vi pod Bogom ništa ne radite, nego se kockate. Ajde, more, ne zanovete, evo ti je čist čar. Sutra se kockaš u rođenu glavu. Viš da ga komandir nema. Od kad sebe je otišao u štab. Ajde, plaćam mu gotovo. Kao vodnikov tata gazda tribuna. Baš nađe gazda tribuna. Otojić me iz ribaše što se našalih na vodnikov račun. I treba da te riba kad si stoka bez repa. Izribaj ti svoje noge. Uguši me. Neću ni da stignem do Švabe. Čekaj da vidimo. Aha. Gledaj. Nosi, rođače. Tvoje karte, tvoja sreća. Idemo dalje. Ja sam zdravo i dobro. Slušaj ti. Ostav to pismo pa dolazi ovamo. Prvi se kučići u vodu bacaju, prvo pismo kući ne šalje. Vidiš, to si dobro rekao. Kad prime prvo pismo od vojnika, tri dana kukaju po kući. Ajde, Alekso, vadi pare, bre, šta si se stisao? Ajde. Je li ti, bre, bitango? Znaš da je kocka zabranjena. Znam. Sedaj ti. A jesi li bar koga pitao? E, to jesam. Koga? Moju stražnicu. Šta kažeš? Pitao sam je da li može da izdrži 25 ako me uvati komandir, ona rekla da može. Ajde, sedaj. More, narednik će i tebe da uzme na zub.
Nešto mu tvoj fazon nije po volji. Lele. Otvorite, gospodine Majer. Prema Drini su koncentrisane neprijateljska peta i šesta armija. I danas je peta prešla Drinu na tri mjesta. Naša treća armija trpi sad strahovit pritisak. Čovjek bi zaključio, ovo je glavni pravac neprijateljskog napada. Logično nije, jer tu je težak teren za nastupanje. Ali činjenice su tu. A s druge strane, gospodo, neprijateljska druga armija, raspoređena u Sremu i Banatu, bombarduje Beograd i Obrenovac i priprema napad na Šabac. I to je činjenica. Bio sam jutros u varoši. Prvi put mi lep taj aranđelovac. Ženske, bratac. Cijele familije pobegle iz Beograda. A ima i kurava. Šta kažete, Kursule? Ništa, gospodine pukovniče. Neka lična zapažanja. Izvolite da čujemo i mi. Glavu bi dao da je na Savi i Dunavu samo varka, a glavni napad je sa Drine. Vama je to logičnije. Ja ovako, gospodine pukovniče. Ako sa severa bije jedna, a sa Drine dve armije, onda je tamo glavni udar. Prepustimo događajima da provere vaše pretpostavke. Gospodo, evo stiglo je naređenje za pokret. Divizija će se prikupiti oko Uba, pratiti razvoj događaja i dejstvovati prema situaciji. Naš puk sa artiljerijskim divizionom, prethodnica je divizije. To je sve, gospodo. Možete se vratiti u svoje jedinice i pripremiti ih za pokret. Za jedan sat dobit ćete detaljnije naređenje. Gospodine kapetane, vi ostanite. Nije isključeno da će ovaj marš postavljati izuzetne zadatke pred vašu bateriju, znate? Da, gospodine pukovniče. Jeste li vi lično zadovoljni spremom i sastavom baterije? Da, uglavnom. Imamo mogućnosti da vam zamenimo starijeg vodnika. Poručnik Hadživuković je moj rođak, gospodine pukovniče. On je već jednom bio u sastavu moje baterije. Sad je opet tu. Dok, s druge strane, uticajna familija, jedinac, znate kako to već ide. Vrše pritisak na njega. Hoće da ga izvuku? Pa, tako nekako. U svakom slučaju, ja sam u neprijatnom položaju. Vezan je za mene. Neka ostane za sad ovako kako je, pa ću ja vidjeti. U redu, gospodine kapitane. Vi ste komandir baterije. Amčice, devojčice, svaka tebi čest. Preži tebe poljubim nego drugi šest. Tandrčak, vreteno. Di ćeš ti sad, Batakole? Ako ne žuriš da popijemo nešto. Može, vala. Nego, šta lupaš ti o napadu preko Drine? A zbog toga si na ispitu, pa. Čekaj, brate, da se razumemo. Šta lupa? Austrijski glavni udarce preko Drine, to da znaš, a ne preko Save. Ali preko Drine nije povoljno za napad. O, to je zvanična pretpostavka. General Stepa mi je to bar 10 puta ponovio. On onda i oboren ispitu. Kaže, nerealno, Kursula, strategijski povoljan pravac je za napad preko Save i Dunava. A ja mu kažem, Austrija zna da je čekamo na Savi i baš zato će preko Drine. Ama ostavi, ako otuda udara ima da ih sačekamo u brdima, bre, Srbine, i bijemo kao vola u kupusu. Ajde, metnemo koju paru. Ajde, stavi koju paru. Ja kažem da će glavni udar preko Drine. Izvolite, gosti kapitane! Zovi mi potporučnika Stojanovića. Razumijem, gosti kapitane! Koliko je? Ponoć prošla, 12:20. Dremaj malo u sedlu, treba će. Ne brini ti za mene, izdržat ću ja sve što treba. Gosti potporučniče, zove komandir! Au bre, što mu ne rekao smo? Vide tamo, priupitaj kud ovo idemo. Zaustih da kažem, pa ne smeta. Vala, nije ni po propisu da pita. Da, majčina mu, možda ćemo u Šabac. Onu nejaž da izvučem. Švaba već bombarduje. Meni svejedno, dicimo. Možvala i na Beč. Čujem da su im ženske mnogo čiste.
Ovde, ovde. Most je, kažu, slab. Uzmi dva izviđača pa izvini. Nađi gaz ako ne može preko mosta. Do zore da si natrag. Dobro, Kosta. Risto, Milane, za mnom. Batakole, ovo sam ja trebao da uradim. Ja sam stariji vodnik u bateriji. Miloje će to bolje. Mrak je. Mrak, ali postoji sekcija. Znam da je čitan. Pre, nemoj sada praviš pitanje, nego vadi onaj konjak. Hoćeš duval, narednici? Neću. Šta bulje? Pa nećeš da mi proziraš ko indijanac? Zabrinut si. Crv je neki u tebi. Boga mi, ja bi to rekao. Brineš, naredniče, mnogo nešto brineš. Kako da ne brinem? Da nisi počeo misliti lako mi. Brinem tu o vama, di ćeš da legneš, šta ćeš da jedeš. Pa da li ko brine o mojoj familiji? Brinut će žena, naredniče. Jeli čemu? Šta ti se tiče? Pa mislim, ako je zgodna, budi bez brige. Nađi će se neki bata da povede računa o njoj. Tuđa žena, znaš kako je. Najslađa. Nemoj pre nepristojne razgovore pred ovim detetom. More dete već ženjeno. Od kad, momče? Od onomad. Šta ti to onomad? Govori bre srpski. Pa na dan pred mobilizaciju. O, pa tebe u poslu prekidaš, a? Pa dobro, nesretniče, kud baš sad nađe da se ženiš? Jeli, uradili nešto? A gde, brate, zlat? Kako? U mrak? Pa ti, bre, nisi pošteno ni video. Jesi spuhao? Pa seljaci smo mi, stidni, ja i ona. Ne svlačim. Za nju se ti ne plaši. Neće da bude stidna kad se vratiš. Ima nauče majstor. To ti je ko neki zakon u ratu, ko sudbina. Može žena da ti bude poštena, majka, paraskeva, lično. Ali kad je dođe čas... Kuši mene, Đukelo! Takve ko što si ti treba pobiti, da ti šinterim. Naredniče. Prš! Zar tako da govoriš o domaćinskim ženama? Ti bre što nemaš ni kuća ni mače, što živiš od lopovluke i kajčarenja. Moja žena je ćerka jednoga proteba raba. Ma čekaj bre, naredniče. Prš! Samo još jednu da zucneš. To su bre domaćice i majke. Ima da te ubijem. Jesi razumeo? Jerbe ti, kom si ti govestike, ha?
Ne diraj to! Daj to ovamo! Ko vam je to svolio, lopovi? Ne dam to ni Bogu! Odbi! Sagaraš! Jesi li lud, more? Ako gledamo, nećemo da izjedemo! E, svašta u Božjem oboru, slavu ti kockarsku. Aleksa, na. Držila! Opet ti, funjero! Zar da mi se baterija zaustavi zbog tebe? Jaši! Vi dole! Ko vam je dozvolio da se jašete? Naredniče, samo da pustimo vodu! Pa jes, kud bi smeli bre dupišaju državno sedlo? Alekso! Jaši! Gosim poručiče, pa to je da se čovjek prekrsti levom i desno. Ovem bogiju gledo Trajko kuvaru karte i rekao, ima da padneš svi sine. I čovjek pade. U redu, kaplare. Ali dosta te praznoverice, Boga. Razumem, gosim poručiće, ama čovjek pade. Dosta, rekao sam. Naredniče, može li se dalje? Spremno, gosim poručiće! Učiniš rodu glas, pa ću te čakati. Kakav glas, dušo? Reci šta ću ja s ovaj pasulj, hoće li se jednom zaustave kazan da pristavi? Moreba tali ta pasulj i taj kazan, molim te, nego da mi zaviriš u karte. Noć ja sam navuko strako nikad. Dva put sam čuo buljinu. Buljinu? Reseče me ti sam najtanji. Najgore pitamo, nema zgove oko mene, jesu čuli. Oni jok majčine, ispade samo ja. Znaš kako je, dušo? Da je dobro, nije. Opet ko zna, dođi ti posle pa će vidimo. Ma reci slobodno, neko zlo me čeka. Pa u rat ideš, duša. Tu samo zlo ima, dobro, jok. Punano. Ma ne motraj, ko će juti. E, aj. Daj, vadite kartu. Pogledi malo bolje, molim te, pogledi. Možda će se vidi kako je zlo, pa di zvrda. Će vidimo. Presećam. A? Presećam. Anče, ančice, dom... Šta je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Kuća. Sreća. Žena. Poručiće, je lako što sam pustio u raj ovam, ubi ova kiša. Ako si, kaplare, treba tako. Ljudi, ko je za jedan duvan? Neka, gosim poručiće. Nemojte. Ama uzimaj, brate, ko zna koliko ćemo čekati. Kaplare. Hvala, gosim poručiće. Pas kaka je samo punačka, u patrolu denos. Ajde, uzimajte. Šta se slidiš, koseljačka mlada? Ja ne pušim, gosim poručiće. Niko nam u familiji to ne radi. Samo moj proka. To mi je najmlađi brat, sad je kaplarica u Drinskoj, e on. Koliko imaš braći? Pa bilo nas je, gosim poručniče, ali izginoše ona dva rata. Osta smo ja i Proka, on mlad, zelen, ne ume glavi mesto da nađe.
Sve na njega mislim. Učitelj, znate, a sad kaplarica u Drinskoj. Da ste kod kuće, vi biste se radovali ovoj kiši, a momci? Ovako? Bre, kad pripeče zvezda oko Svetog Ilije, pa misliš izgore sve. Pa tek će jedne noći kiša. Letnja, plaha, gova. A ja kažem mom Proki, Proko, kiša, burazer. Pa iziđem napolje, pa postojim tamo među šljivama. Ono pada, ko Bog da plače. A ja, mokar već, još ko ne verujem da pada, pa dignem ruku, te pipnem one šljive nad glavom, a one mokre, pa sve kaplje od njih, niz ruku mi curi. Daj ovaj rad Boganu. Pa mora se, napali nas. Tako je, gospodin poručniče, branimo se. Da vi kaže nešto, gospodin poručniče, ne znam da ste primetili kad naiđo ste. Ubismo se od smeha. Nisam, zašto? Gledam ovog našeg kockara, eno ga tamo. Baš zapeo ti zvatavnu gospođu. Izvinete. Vešt momak, šta misliš, hoće li uspeti? More bi ono čiju mi samo duže dostanemo. Sve je to lepo, sestro slatka. Ama ja zaboravim da te upitam ono najglavnije. Ti ti muž? Gostivala na Drini. Au, pa to nikako ne valja. Ispade da smo ti i ja iste sreće. Ti sama, ja sam. Šta ćeš? Božja volja. E, to si tačno rekla. Božja volja. Ali mi bi mogli da se ispomognemo nas dvoje. Jel me razumeš? Takva su vremena, a? Ama beži, more. A, jesi ti veseljak prilični. Nemoj te kažem kod oficira, znaš? Ja ću njemu zube sasuti. Đubre. Ostav, bre, naredniče, što si tako zapeo na njega? Vi da samo laje. Ma ne možeš to, bre. To je žena Srpkinja. Možda je muž u vojsci koji ti. Petroviću! Jel ja? Ti nije moj otac. Ovam! Vidiš da se štranjga otkočila tamo. Popravi. Pa to je kod prvog topa naredniče. Šta imam ja s tim? More, nemoj ti meni da soliš pamet. Cikter, bre! Dobar dan. Dobroveče. Ne znam ni ja više šta je. Dobroveče, gospodine pukovniče. Zdravo, Betekole. Zdravo. Gospodo, situacija se izmenila od juče. Vrhovna komanda sve više odbacuje ideju da će nas druga austro-ugarska armija napasti sa severa preko Save i Dunava. Izgleda da ona samo demonstrira, a glavni napad vrše 5. i 6. armija preko Drine. Prema tome, pretpostavka gospodina Kursule pokazat će se možda kao tačan. Čestitam, major. Zahvaljujem, gospodine pukovniče. Kursula, vaš bataljon i vaša baterija moraju do sutra biti u selu Veliki Bošnjak. Ovde su vam detaljnija naređenja. Kako je stanje u bateriji? Ljudi su umorni, gospodine pukovniče. Nisu od juče spavali. To znam, Boga mu. Raspoloženje. Dobro, gospodine pukovniče. Trudite se da tako i ostane, gospodine kapetane. Staraću se, gospodine pukovniče. Gospodo, doviđenja. Da vidimo ti nas šalju, bratac. Rala noge pa pala u reci. Nego vidjeli kako matonom zaigra glas kad mi reče vi ste, Kursula, bili u pravu. Sve bi dao da je mogao da izvrda to priznanje. Jao, i di je sad general Stepa pa da ga pitam što me obori na ispitu? Pa mi ovo sve prema zapadu, na Drinu. Odbi u stelu kada li im! Ajde! Odbi gore čelo! Ajde Topdje, samo napred! I nemoj da se mnogo umorite, tako vozeći se!
More će da poljubiš ti ovu cepu, ja ti kažem. Samo da zagusti. Ma nemoj! Sve se bojim da će izgubimo rat bez vas. Tu šreponja! Šreponja ti ženu ako je cevu! Bastavo, stipit će nešto! Zeronje! Marš, lešinari! Marš, palekari! Ne veti ga na! Ne legaj tebi! Hoći u crnu! Marš, palekije! Prdunji u prdru veseljarko! Prdunji! Nemao si malo. Nije loše. Ko zna šta nas danas čeka? Stao mi sad. Koliko je? Sad će 7. Stalno mi pamet u šapcu. Kako da ga tako brzo pustimo? Koliko je tačno? Pet do 7. Ne treba još govoriti o šapcu. Bolje da ljudi ne znaju. Daj onu čuturu. Gospodine kapetane! Gospodine kapetane! Ja! Imam jednu molbicu, gospodine kapetane. Ali kako da kažem... Pa naredniče, majku mu, nismo nas dva od juče. Od kad se ti bre ustručavaš? Ne ustručavam se, gospodine kapetane, kad je službeno. Ali nije. Da čujem. Pa ne znam kako da počnem, stvar je sasvim privatna. Meni su žena i deca u Šapcu, gospodine kapitane. Bez ikog svog. Da li bi me pustili da skoknem i negde smestim familiju? Stigao bi vas posle. Da skokneš do Šapca? Da imam reč da bi vas stigao. Niko ne bi primetio da falim. Kad bi do mene stajalo, opustio bi te. Ali znaš i sam naređenje iz puka. Znam, gospodine kapitane. Na kraju, možda su se tvoji nekako snašli i bez tebe. Nisu oni sami u Šapcu. Koliki svet? Ne može ona moja da se snađe ni za majku Božiju. To je zbunjeno i uplašeno. I još četvora dece sve na maj. Gleda vas naivno. Ništa ne zna. Oči plave. Kao da su neki Englezi, Bože me prosti. Dobro, gospodine kapetane, izvinite. Naredniče! Šabac je pao. Kako, gospodine kapitane? Pao je. Austrijanci su u njemu. A civili? Rat je, naredniče. O tome znaš koliko i ja. Krmi, opet će kiš. Kaplare, ova kiša kao da se zalepila za nas. Čuješ koliko grmi, a? Čujem, gosim poručniče. Gde si, sinobre?
Da ispružimo malo noge. Može. Javi vodnicima da niko ne mrda od baterije. Zovem, gospodine kapitan. E, naredniče. Ono o Šapcu, baterija ne mora da zna. Razumem. Šta ima novo? Svašta. Beograd evakuisan. Borbe oko Šapca sve gore. Naši hoće da ga povrate. A ovamo gde mi idemo krv do kolena. Gde je to? Slušaj, u najvećem poverenju, jesi li razumeo? Reći ću ti nešto, ali ne reči. Jesi li ikada čuo za planinu Cer? Austrijanci tamo prodiru. E, tamo idemo. Tamo je negdje general Stepa. Narednić, hoću nešto da ti kažem. Šta si rekao? Nešto da ti kažem. Ne ljuti se, majko. Ako je službeno, kaži. Nije službeno. Onako. Nisam hteo da vređam. Privatno neću. To ne mogu sa barabom. Ama ovo stalno grmi, a oblaka nema. Ajde, pazi šta govoriš. To artiljerija tuče. Šta kažeš? Žestoka borba negde. Najmanje 5-6 baterija. Čini mi si haubice. Ne brini, već su pospali. Magarac. Svaki stari artiljerac bi znao. Naravno. Sad kaplarija ničije misli kad silane kidnu iz baterije. Ne zna šta je to, pa šta grmljavi. Glupost, ko te pita za to? Nisi kidnuo, nego si prekomandovan. Jeli striče, jesi video Drinsku diviziju? Eto je na Krupnju, kažu. Bog će i sveti znati. Aha. A jesi čuo za peti puk? Ima brata tamo, Proka se zove, Prokopije Pantić. Ko će i sve znati, djete? Kažu da su bile velike borbe. E, baš si našao koga da pitaš. Ne zna on gde mu je glava, a kamoli tvoj brat Prokopije. Pitam, brate, teško mi je. Vama seljacima uvek teško. Ne moš gejak bez kuknjavu, pa bog. Što si polazio kad kukaš? Kako da ne pođe? Jesi li ti kršten, Moran? A ko bi u rad da nismo pošli? Što si ti neko kljuse, kapansko? Ajde, ajde, ne zadržavaj se, treba vojska da prođe. Udgledaš, strina, napred! Ahud, napred, crno mi, napred! Što ne možeš poneti, bacaj, samo ne pređi prolaz. Podaredniče, ti isprovodiš ovaj narod. Kao što vidiš. Imam ovdje koga ošapce. Ne bih rekao, pitaj dole. Čoveku da ti kažem, slušaš li me? Nisam došao da te vređam, nisam sreće mi moje. Pa ja sam čovek, majku! Narednić, nisam hteo da vređam, narednić! Ti čovek, funjero. Otkud ti znaš šta je te čovek? Nisam hteo da vređam, naredniče! Thank you.
radija majka, brate, a? Slušaj, bađo, gde da smestim bateriju? Dole kod opštine. Pazi da te moravci ne preteku. Ne sekiraj se! A ti tako, praviš kapital od narodne nesreće. Jok ja. Šta jok ti? Da si rekao 8 banki za cela kola, pa ajde de. Ali 120 dinara. Slušaj, ima da te objasnim za Vukruš. Gospodine majore, ja sam ovo pošteno platio. Nisam ja kriv što je u ratu sve skuplje. Ako hoćete, uzmite. Uzimajte. Inače, nosim u kafanu, za nju sam i dovukao. Živko, ajde ovamo, nosi! Slušaj, lakše, bre, ne vići. Može neko da te čuje. Ima da se napravi gungula oko ovog piva. 8 bank. Živko! 9 bank. Živko, more! Pivo, momci, niste primetili. More, primetio sam, gosim poručiće, kako da nisam. Sve mi oči spadoše gledajući. E, pa ajde, izaberi jake momke, požuri. Ajde. Alekso, rumeni, Bogi, za mnom. Mali se dobro snalazi. No, hvala Bogu. Ja sam mislio da ga baterija nikad neće prihvatiti. Ne boj se, preće baterija da ga prihvati nego ti. Što? Ja ga kao nisam prihvatio. Ne molim te, baš me zanimaš, šta si teo da kažeš? Bata Kole, nekakvi ste rođaci pa mi je neprijatno da se mešam u to. Reci, reci, reci. Slabo i poznajem tog momka, ali vidim, stalno mu treba neki oslonac. Na svoje noge da stane, muško da se osjeti. Šta sam ja ovde? Guvernanta? Dobro, nisi guvernanta, ali ipak... Šta je, mladoženjo, ne ide pivo? A? Ide. E, ne ide. Otkud sad ovaj? Mrdi se, bre, da bolje vidi. Sad se bude komendija. Alekso, je li ovako bilo, a? Šta to? Kad? Bore, ostaviš da se praviš lud. Je li ovako dođoše po njega i lane? Neću više da raspravljam o tome, veco. Dosta je bilo. Zasviraj pa i zapoja zadeni. Ne govori mi više o toj bateriji, Božju ti bateriju, dovde mi je! Vraćaj se odakle si došao. Tako ti sa ocem razgovaraš, jeli? E, pa lepo. Krenut ćemo onda i mi drugčije. Vidiš ovo pismo od pukovnika Lukića. Predaj kosti i tačka. Ima da se izvršava to što piše. Veco, si poludeo! Da si zino Gegula. Ajde, plači za vodnikom. Baš meni puca za njim. Plači ti! More, proplakat ćeš ti mleko majčino, ja ti kažem. Ovako je on sprisao i onda, pamtim ja. I još isto veče mi u najdeblji krkljanac. Kuš, nanu ti balavu, ti ćeš meni da kažeš, neću. Rešio, gospodin poručnik, da pogine. Ulazi u kola. Poslednji put ti kažem. Nalevo krug i ostavi me na miru. Kažu, smandrljao se s konja. Sigurno je za drema. Ko? Maturi da za drema. Gde će biti da je konj pod njim zaspao. Kako je sad? Ne znam. Kažu, sad je još gori. Šta kažete, Kursula? Ništa, gospodine pukovniče. Lična radoznalost. Gospodo, ništa se ne menja. Noćas. To je triput podvučeno. Potpisao lično general Stepa. Kursula, vidjeli ste. Vi ste, vaš bataljon i baterija kapetana Hadživukovića, prethodnica puka. Da, gospodine pukovniče.
Pošto vi polazite prvi, imate pola sata dok prođe sanitet. Vidite, izgleda može da se dobije večer. Ali je za pola sata pokret. Razumem, gospodine Pukovniče. Na kraju, gospodo, čujte i ovo. Hteo sam to reći ranije, ali me major Kursula spleo, kao obično. Uprkos velikog zamora, naređujem pokret na Cer. Više ne naređujem ja, ni vrhovna komanda, ni general Stepa. Naređuje Srbija. Srbija je noćas na Ceru. Ako ne stignete sad, nećete nikad više stići. To je sve. Na svoje mjesto. Aleksu! Ovi što dolazu! Ovi ranjenici, sve iz Drinske divizije. Raspitaj se za brata, sad je prilika. Je li istina, kapare, ako Boga priznaješ? Baš Drinska? Pa ko kaže? Šta li? Ne gledaj za njim, nego jedi slavu ti detinju. Jedi, bre! Pa mnogo, kaplare, sve sam ranjeni. Žurio da vas nahranim, oca vam, a vi našli bolji kazan. Nije bolji, Trajko, živ ti. Ništa bez tebe. Da pristavim ja moj kazan. Evo, stigli smo. Gdje komandi? Dostan, doskonča, Trajko. Idemo još malo. Aj, al su ovi dobro nagazili. Jel se tog cera? Nanulam grobarsku. Hajde mi dole, požuri! Pa remrš, ko te napravi tako blesavog? Od aranđelovca nisam pošteno jeo. Ma ne greši dušu, kaplare. On radi što mu je naređeno. Idu posle drugi pa će se ranjuju. Roko, jel me čuješ? To sam ja, Aleksa! Ostavi se, bre čoveče, nije njemu do razgovora. Keller u Somaru. Hajde! Kud ih nosite? U Baljevo, gospodin Potrošića. U bolnicu. Dobro je tamo, a? Kako ovaj? Izdržat će? Ja šta će, more? Šta Geđa neće izdržati? Hajde, ljudi, spremajte se. Spremajte se, sad će pokret. Baterija, pokret! Zdravlje, Proko. Moram u bateriju. Pazi na njega, ko Boga te molim.
Ostavi bre, šta ti? Pa, za njega nek mu se nađe, pripazi sreće. Rame, sunce ti tvoje, šta si se kočio? Brzo! Sleni gore! Znaš da je bio tata tribun, a? Ko? I tečalaze se motao oko nas, poslao ti poruku, iscepao sam je. Šta kažeš? Iscepao sam je, znam da je poruka o meni. Komandirovu poštu niko ne sme da dira, je li ti to jasno? Kazni me. Primit ću svaku kaznu. Ali me ne teraj odavde, pa budi jednom čovek, Boga mu, i shvati me. Osjećam se sposobnim za bateriju i neću odavde, neću. Neću, neću. Prekini o tome i ne gnjavi. Već su mnogo me gnjaviš, brate. Otkad si došao, čas jedno, čas drugo, te ovo, te ono. Slušaj. Učio sam te jahanju, lumpovanju, švaleraju. Ali nisam hteo da te učim ovom mom zanatu, krvavom. I dalje mislim da nisi za to. Korisniji bi bio na nekom drugom mestu. Sad, šta je tu je? Zašli smo i ne mogu te više vraćati. Hvala ti, Batakole. Stoj! Šta je to? Jeste li vi kursuli na prethodnicu? Izvinite, gospodine, ne vidim koji ste čin. Dobro, dobro. Išli smo do Čuke. Tamo gori neka svetlost. Mora da je naša prethodnica. Kakva svetlost? Gde kažeš da si je video? Ima jedna Čuka, pa odmah pod njom. Hajde da vidimo. Pokaži put. Ovo je naše italijansko odelenje. Dobro, dobro. Pokaži put. Aha. Lampe. Vatre. Sigurno je naša prethodnica. A ma kakva prethodnica? Uzmi dvojicu pa izvidi. I reci onima tamo da ne svetle u mraku, ni ovo kupleraj. Razumem, gospodine kapitan. Ej vi tamo! Je li to prethodnica drugog puka, Boga vam, ciganskog? Je li to prethodnica drugog puka, Boga vam? Ej! Je li ti bre šmokljane? Govara što te pitam. Lass mich in Ruhe. Šta veliš, more? Lass mich schlafen, verdammt noch mal.
Austrijanci! Natrag, samo polako da nas ne osete. Pa šta je to, bratice? Kog si to poslao gore? Kojima se šeluči? Biće da su tvoji. Mi nemamo mitraljec. Ne valja to, bratac. Hajde vidimo. O, Boga. Ovo kao da je ceo puk otvorio vatru. Gospodine majore, ovamo. Ja sam Čeh, gospodin major. Feldwebel Novotni. Mi sme hteli da se predamo, cela četa. Mora ostavi se to. Ko je gore? Osmi korpus. Idete pravo na njega. Šta reče, bratac? Osmi, gospodin major. Osmi austrijski korpus. Pred vama neposredno stoji 21. Landwehr divizija. Naredniče, u bateriju. Razumijem, gospodine kapitane. Ti ostani. Šta vam znači ovi trubni znaci? Uzbuna. Pripravnost za borbu. Hvala ti, bratac. Ako ne lažeš. Ne lažem, gospodin major. Predao sam se po svojoj volji. Uplašio si se. Jesam. Ako, bratac, ako. Ne može u Srbiju tek tako da se upada. Morat ćeš sad dole. U naš štab. Odvedi ga u štab puka. Glavom odgovara. A što je on bos? Živojni gospodare, čim ga uhvati smače? Smače. More, nemoj da bešam po ovom ceru, zete cokule! Vraćaj! Razumijem, gospodare. Na zdravlje. Već su i artiljeriju angažovali, pa mešano bre i brdski i poljski. Ima i jedna haubica. Velikog bošnjaka je slušam, samo sam mislio da je više levo. Penji se do one čuke levo, sad će i da svane. Pa udri svom snagom, ja ću odmah izvući telefonsku liniju. Javljaj mi tačno gde su tvoji. Hoću, bratac, gledaj da napipaš njihovu artiljeriju. Za sad nas prebacuju, ali posle... Traži odmah štab divizijona. Razumijem, gospodine. Baterija spremna! Gotovo! Baterija, gotovo! Plotun!
sine! Skrati za 300! I nemoj više da probaš, bratac, da udri! Dobro, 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 bađo, dobro! Daljina 1500 metara! Tempiranje 47! Po tri brzom paljbom! Pali! E tako, bratac! Udri u meso! Spremno za Jurić! Alo! Dosta! Dobro je! Drži tako! Elementi isti! Jeste li spremni, junac? E, aj! U ime Boga! Samo nemoj neko da vikne napred, nego sa mnom! Jesi razumeo, bratac? Evo ih! Da još javljaju, bratac! Ima li još toga ovako lepo? Pa da te časti! Nas nađeš, naredniče. Da, majko. Traži odakle bije ta haubica. Izviđači, na brdo! Tražite haubicu! Halo! Halo! Jesi li vidio one dve kolone levo? Idu prema tebi. Jesam, jesam! Pa jesam! Gde je Kursula? On će pokušati da im udari u bok, ali mnogo ih je. Budi spreman da se povučeš. Dobro, dobro. Jesi li našao, bre, tu haubicu? Ispadoše mi oči tražeći, ali nigde je nema ko da ispod zemlje radi. Dobro, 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 čete. Majčin.
na ovom stranom prema selu Tekereš. Dobro, komstavljaj! Preži dole! Vrati topove na ruke! Pretekaj! Volite, gospodine general. Javljam se po vašem naređenju. Ti si, Kursula. Što ti tako brzo napusti CERN? Pa, gospodine generale, udariše nas Bog. One gore bi mi brzo slistili. Ja sam ih već poterao s Trajana. Ali taj puk što dođe iz doline Lešnice, najđe... Znam, znam, samo to nije puk. To je njihova deveta divizija. Kako ti izgleda, neprijatelj? Nisu ono što smo mislili, gospodine generale. Slabo se snalaze u ovim našim brdima. Plaše se nože i bombe naručito. Jedino... Šta jedino? Pa ima ih mnogo, gospodine generale. I dobro su naoroženi. Kažem vam, udariše me iz doline, inače bih ja već bio na vrh CERN. Gospodine generale, sećate se da vi mene oboriste na ispitu zbog Drine? Ja sam govorio da će Austro-Ugarska vojska preko Drine. Tu je najpovoljnije. A vi mene... Sećate se? Sećam se. Pa šta? Pa eto, oni stvarno udariše preko Drine. E pa eto, proći će i oni kao ti na ispitu. Je li pristigla Moravska divizija? Da, gospodine generale. Paljbu!
čisti cevi! Ajde, čisti cevi! Pregledaj oruđa, znaš šta treba. Prinesi municiju! Razumem, gospodine poručniče. Odmori se, mam. Ne mogu. Šta će sad da bude? Amo nek bude šta bude. Nemoj više da misliš na onaj top. Džabe ti je. Primio sam izveštaj, Hadži Vukoviću. Pozvaću vas kasnije. Ali mislim da je u redu. Nije bilo drugog izlaza nego povući se. Daću vam poslije detaljne naređenje. Idemo ponovo na iste položaje. Razumem, gospodine pukovniče. Kako će ovo moje kočije gore? Pa, nekako, može. Moravska se divizija prikupila i nastupat će levo od vas. Mislim da se sad odlučuje bitka. Sa Poponom kod vas u redu? Uglavnom, gospodine pukovniče. Mislio sam, ako bih mogao starijeg vodnika... Kasno, Hadži Vukoviću. Nemamo sad mogućnosti. A vama je to postao gore? Da. Neprijatna stvar, Hadži Vukoviću. Vrlo neprijatna. Doviđenja. Poslaću po vas. Branislave! Ajde! Poručniče Kapica, znam da odavna niste pili. Sa Izvorsku vodu je. Šta bi s kartama, stari? A, ništa. Kome je sad do toga? Pa dobro, nađeš li šta u njima? A gde da nađem, gospodine? I šta da nađem kad ništa i nema? Karta masna i muzgava, šta da nađeš? Lažeš, ljude. Lažem, dušo. Lažem, gospodine. Dođe nekom težak život. Pustinja oko njega. Smurtio se, prst pred okom ne vidi. A ja, šta bi drugo? Raspitam se, kako živiš, dušo? Koliko vas je doma? Jesu li svi zdravo? Pa mu sve to okrenem da ispadne dobro. Da. I onda? Pa kažem vam. Hoće grešna duša povoljno dočuje. Za slamku se vata. Kao kad zvezda padne na zemlju pa ti kažeš, uteče rob. Kao kad pčela padne na kapu a ti kažeš, sreća. Sreća. Ostade grešni kaplar gore. Suđeno mu. Da. Ajde, Trajko. Na posao. Gospodine kapitane, dobro, dobro. Hvala, Trajko. Pišem izveštaj. Predmet jedan ostavljeni top. Kako i zašto? Zna se zašto. Ne treba da pišeš. Pa takole, ako smatraš da je moja krivica... Miloje! Otvori sekciju. Vraćamo se na iste položaje. Eno, levo od one šumice. Vidiš onaj prolaz kroz jarugu? Tamo smo se povlačili. Natrag moramo okolnim putem. Daj sekciju. Evo ti jaruga. Proći ćemo s leve strane ovom kosom, izbiti u šumicu. Čim izađemo iz šumice, na starom smo položaju.
Šta ćeš? Pomoži Duhelu! Ne mrdaj! Znaš što radiš, more? Da te stavim pod vojni sud, Barabo. Neću te ubijem. Šta će mi to? Samo ne mrdaj! Skloni pušku! Ti si čovek, a ja nisam, jel tako? Bilo mi je teško, a ti si vređo. Dobro si znao da sam ženjen i da decu imam. Uzmi, pogledaj. Je lepa? Ostav se bre, šta ti hoćeš od mene? Je lepa, pitam. Pa zgodna je. Ti mi znaš, zgodna. Nikad u životu bre nisi video takvu. Ceo grad se okretao za njom. I takvi kao ti što su čin imali i bolji. Pa nikad ne govoriš da si oženjen. Kada ti kažem kad si samo ti čovek i samo je tebi teško, drugima nije? Pa ne kažem da nije, samo nisam znao. Nisi znao. Imala je sve. I kuću, i haljine, i poslugu. Ja sam onda imao svoju radnju. Ja znam kakva je moja žena. Al drugo je kurva želela. Ja još ni do baterije nisam stigao. Pa dobro ako te ostavila, što je sliku čuvaš? Zaboravio majčina je pokvarena. Što ti ne zaboraviš šabac? Ko si ti, šta si ti? Od platice državne živiš, upišanu ženu imaš i misliš niko na svetu ne pati kao ti. A ja sam pre bio čovek da te kupim zajedno s platom i mamuzama. Učem se po vašarima, birtijama i zatvorima. Nosim špil karata i sliku kurvinu. To za tebe nije patnja. Samo ti patiš. Patiš i šamaraš. Vredi pokušati. Poneli bi koji sanduk s municijom u slučaju da su Austrijanci uništili karu. Da. Samo, hoćeš li dozvoliti da ti još nešto kažem? Moje lično mišljenje. Ovo treba vodnik da uradi. Već. Bojiš se, profesore? I gore sam stvari radio. U čemu je onda stvar? Treba da pomogneš Veci. Da mu ukažeš poverenje. Ono pravo. Taj top sam mogao ostaviti i ja. I ti, i svako drugi. Recimo da te poslušam. To znači opet rizikujem. Može opet top da mi ostane. U majčinu i taj top! To na haubica od jutros, gosi majore. Halo! Halo! Ursula, jesi ti? Kostina baterija je krenula. Poručnik Veca ide na onaj top gore, eto ga ispod tebe, u toj jaruzi. Vidim ga, Čedo. Vidim! Jer to tamo kod Moravske počelo? Jeste. Sad ima da teramo sve do Drine. Gotovo je. Da. Pa jes, kad bi Švaba skrstio ruke i čekao da ga bijem. Pa brzo, pa bo pali!
slušajte! Zadjeti potrebni položaj na ivici Šumice! Četvrta četa, za mnom! Ko se poručniče, nisu dirali karu! Brza paljba po neprijateljskim kolonama! Daljina 600 metara! Daljina 600 metara! Šenke, dobro otvori oči! Odavde očekivali. Razornom 500 metara. U granatu gledaj, nemoj mi šaraš očima koji jebi vetar neki. Dobro je! Još 10 takvih, sve 500 metara! Opet su nas pronašli. To je ona ista haubica od jutra. Leži! Ja sam rekao leži, šta si mislite? Kad vi stojite, ko su poručnici, nema ni nama leganje. U nas opet bija ona haubica. Održi vaš. Brže, junaci, brže! Brže! Prema za paljbu! Čistite municiju! Po neprijateljskoj pešadi! Logoš 32! Ploča 0! Daljina 700 metara! Razorno! Plotun! Pali! Bilo je! Nađi tu haubicu, ja je ne vidim odavde! Razumem! Alo! Jesi Poruščić, jeste ranjen? Daj zavoje. Nemoj se. Gospodine pukovniče. Hadži Vukoviću, Kursula je uzeo Kotu Trajan. Prenesite vatru ispred njega, prema Kosaninom gradu. Razumem, gospodine pukovniče. Opet me bija ona haubica. I Kursula se žali. Održavajte ga što jačom vatrom. Levo od nas je 6. puk. Ali ne smete prekidati vatru. Jeste razumeli? Razumem, gospodine pukovniče. Gospodine kapetane! Kosta! Haubicu nađi! Naredi! Milo je, ako Kosta pita za mene, nemoj da mu kažeš. Molim te. Ne smeš ga pustiti ovam. Ode sve u Majić.
Evo je! Evo je, kad se potkručiše! Vidi mi je! Evo je haubica! Dole u onoj šubici! Evo je! Desno od mosta! Od šume se ne vidi sevanje! Prvi vod! Onoj prijateljskoj haubici na ivici šume! Doboš 32! Ploča 0! Daljina 4800 metara! Razornom, odri brzom paljbom! Pali! Peco! Ranjen? Ma nisam, samo me obori. A kako, Boga mu, jesam li lud? A kako tempirate, ljudi, jesam rekao 5300? Pa tako i radimo, gospodine kapetane. Granata! Leti! Austrijanci beže niz cene. Mi ćemo za njima na Drinu. Majore, zauzeli smo Kosanin grad. Šta kažeš, bratac? Kosanin grad, a? Sikter, bre! Hoćeš cijel dan da me prebijaš? Selo! Hoće, gospodine! Ja vi, artiljeriji, da nastavljamo gonjenje. Silazimo prema Drini. Opet! Gdje, gospodine? Kosil, majore! Vi ste teško ranjeni! Trebam se se praviti!